Prateći medije koji se, pre svega mislim na internet, na YouTube-u, jedna od najgledanijih pesama prošle godine, preko milion ljudi je odgledalo pesmu koja se zove Ricky Martin. Dakle, aj Ricky Martine i Neša Bridges nije se pojavljivo puno u medijima, sem naravno opet u našoj emisiji. Večeras, dobroveče, dobrodošao. Postao si na neki način urbana legenda. Priča se mnogo o tebi, ali ljudi jednostavno ne znaju kako izgledaš. Mnogi su me pitali posle prvog gostovanja, kaže, je li ti ono bio Novak Đoković u emisiji? Pa mešimo nas često na ulici, znaš. Prvo dobroveče tebi, svima, hvala što si me pozvao. I ovako, osjećam se nekako... Domaće, kraljevski, što bi se reklo. I ovaj ambijent kompletan, sve, svaka čast. Reci mi, Ricky Martin je nastao potpuno spontano. Ti si negde iz... Iz zezanja, znači, bio sam na straži u vojsci, a dobro je poznato da ljudima koji služe vojsku i koji su na straži, svašta pada na pamet. Tako je meni palo na pamet iz dosade Ricky Martin. Napisao je, dugo se vremena motala po nekim sveskama i tako dalje, dok nije eto zaživela 2006. 2007. i... Tek sad doživljavaš svoju pravu... To je vidio neko ko se zove... ti. Da. I drago mi je zbog toga i eto, baš mi je drago što je sve to tako ispalo. Ja sam jednostavno glas naroda koji je osetio da u tebi nešto postoji i zato mi je drago da si večeras ovde sa nama, jer publika definitivno voli to što ti radiš. Nova pesma je Ninja, opet jako zapažena, malo provokativna na tvoj način. Kakvi su tvoji planovi? Hoćemo li ugledati album eventualno? Hoćeš biti deo Kacen Rekordca? Ja ti ovako otvoreno nudim da budeš deo Kacen Rekordca. Evo, ja ovako otvoreno prihvatam svaku saradnju, naravno. Samo me treba pozvati, ja se rado odazivam pozivu i to je to. Naravno, bit će tu dosta hitova, ima ih u pripremi. Postoji pesma PMS, Jedno malo pile, ima tu i ozbiljnih neke pesma, pošto se ja bavim i ozbiljnom tematikom, tako da ja se nadam nekoj finoj, gotinoj, uspešnoj saradnji. A zašto baš Bridges? Bridges, sasvim slučajno, gotivio sam seriju u Poroci Majamija, isto tako moj drugar Johnny, Johnson Don, on je kao Johnson Don, a ja sam kao šta bi ja trebalo da bude, on je kao pa ti si Neša Bridges, u stvari se radi o jednom tistom liku iz serije Poroci Majamija i evo, skroz je, ljudi su to prihvatili sasvim okej, znači od nečega sam napravio nešto i to mi je drago što nisam dao nekom lupom 60.000 evra i nisam ništa napravio kao neke kolege koje sad, eto, ne bi da imenuju, naravno. Tako je, uglavnom ja ti želim puno sreće i nadam se da ćeš doći do očiju i ušiju publike, a vidim da te u zadnje vreme posle nas mnogi zovu, mnogi traže reality show, možda te budemo i gledali u nekim od njih. Uglavnom, dok mi budemo čekali šta Neša u budućnosti radi, sada gledamo jednu od tvojih pesama, tako da hvala ti. Hvala vama, vidimo se i čujemo se. Neša Bridges, publiko specijalno za vas, obratite pažnju na pesmu, fantastična je. Idemo. Zaljubljena moja žena u neko kretena, polako se prema meni gasi ljubav njena. I na zidu njegov poster ne mogu da shvatim, piše lepo ispod slike pevač Ricky, pevač Ricky, pevač Ricky Martin. Aj Ricky Martine, brate shvati me, ne motaj se oko nje. Aj Ricky Martine, brate shvati me, dobit ćeš batine. Aj Ricky Martine, brate shvati me, ne motaj se oko nje. Aj Ricky Martine, brate shvati me, dobit ćeš batine. Otišao sam ja za posla, presto sam da radim, ispred telefona sedim, čekam da se javiš. Bio sam u ambasadi, vizu ja da vadim. Joj Ricky Martine, joj Ricky Martine, joj Ricky Martine, šta ću da ti radim. Aj Ricky Martine, brate shvati me, ne motaj se oko nje. Aj Ricky Martine, brate shvati me, dobit ćeš batine. Aj Ricky Martine, brate shvati me, ne motaj se oko nje. Aj Ricky Martine, brate shvati me, dobit ćeš batine.
brate, shvati me, dobit ćeš batine. Nema više s tobom priče, prebiću te liče, imam vojsku iza sebe, Srbija mi kliče. Na mobilnom telefonu obriši njen broj, ako želiš da poštedim bedni život, bedni život, bedni život tvoj. Aj, Riki Martine, brate, shvati me, ne motaj se oko nje. Aj, Riki Martine, brate, shvati me, dobit ćeš batine. Aj, Riki Martine, brate, shvati me, ne motaj se oko nje. Aj, Riki Martine, brate, shvati me, dobit ćeš.